Aktuelna i ozbiljna tema ovih dana, hakeri, o tome pričamo u narednim minutima. Da pozdravim i naše današnje goste. Srećko Atanasković, direktor kompanije eSmart Systems. Dobro jutro vam želim i Nemanja Pejić, vodeći inženjer ove kompanije. Evo, aktuelna tema, povod za razgovor je da su dvojica srpskih državljana iz Prokuplja, iz Rume, starosti 19 i 21 godinu, uhapšeni zbog sumnje da su bili administratori servisa Web Stresser, je li tako? I u akciji koja je trajala dva dana učestvovala su i nacionalne policijske jedinice za borbu protiv visokotehnološkog kriminala Holandije, Velike Britanije, Hrvatske, Nemačke, Kanade. I ovo je ispao ozbiljan i veliki problem. Moje prvo pitanje je da li su ovi momci od 19 i 21 godinu bili uopšte svesni u što se upuštaju? Dobro jutro i pozdrav vašim gledalcima. Hvala. Svaka prilika je, pa i ova loša prilika, je opet dobra prilika da se možda poradi malo više na podizanju nečega što se zove svest ili, da ne kažem, da se utiče malo na etičke aspekte svega toga. Čini mi se da se na to odnosi vaše pitanje. Ja sam samo hteo da kažem kao uvod da je ovaj IT industrija generalno nova grana bez neke tradicije na našem tržištu, što kažem. I onda je, da kažemo, zaista potreban jedan kontinuiran napor da se, da kažemo, poradi na svim aspektima toga, a mislim tu i na ovaj etički i na moralni. Mi nekako doživljamo IT industriju kao komercijalno onako propulzivnu i kao nešto što je nova šansa i nova, da kažemo, prilika i uglavnom je posmatramo u tehničkom smislu. A to je industrija koja ima sve aspekte koje sam već pomenuo, konačno i taj etički. Radi se o tome da mi ovde trebamo da komentarišemo jedan događaj koji je u stvari čist kriminal, ali upravo o tome iz kriminala treba da izvučemo nekakve pouke. Ali da li su ova deca, mogu slobodno da kažem, mladi ljudi od 19 i 21 godinu iz Rume, iz Prokuplja, bili svesni da ulaze u kriminal? Visokotehnološki. To sa sigurnošću ne možemo da kažemo da li su oni bili svesni. Ideja jeste u tome, to je veliko pitanje, trenutno nisu poznate činjenice koja je njihova bila uloga. Ali sam skop te operacije vam govori da je to jedna široka organizacija koja tu postoji već nekoliko godina, koja se generalno njihov front jeste u tome da oni imaju javno dostupan servis sa mesečnom pretplatom koja postoji, znači taj servis jednostavno postoji pretplata koja ide od 15 do 1000 dolara mesečno. Front je takav da u stvari oni testiraju vaš sistem na taj tip napada koji oni izvode. A u stvari je to servis za izvođenje takvih napada. To je poznati DDoS napad i to je Distributed Denial of Service. Služe za u stvari prekidanje određenih servisa, kako da ne ulazimo dublje u tehničke detalje. Ideja u tome, njihova uloga trenutno nije poznata, da li su oni, ali ono što je sigurno iza, to je kriminalna organizacija. Kao i mnogo, cyber kriminal trenutno je najlukrativnija grana kriminala na svetu trenutno. Znači, on je trenutno veći od narkokriminala. A da vas pitam za neke ljude koji svi vole da nađu putem malih oglasa one poslove, radim od kuće, preko interneta za ogroman novac i negde svima to trenutno i cilj i san i onda tu neki silan novac stiže iz Amerike, Australije i tako. Kako oni, pa tako da i dajemo, da upozorimo sve te ljude koji bi voljeli na taj način da sarađuju sa nekim. Kako se proverava za koga ćeš u stvari raditi, za kog poslodavca? Kako da budu sigurni da je to nešto legalno? Pitanje naravno nije lako, odnosno odgovor nije lak, jer da to postoji ne bi se dešavalo ovakve stvari. Da se lako proverava, čak i ako bismo, što kažu, kontaktirali neke specijalizovane službe, državne organe, i oni bi mogli teško da nam kažu da li je to što... Sa sigurnošću, da, jasno. Da, sa sigurnošću, da li to nosi sa sobom neki rizik, da li može biti zloupotrebljeno, svakako vam neće garantovati. Tako da na kraju odluka je na vama. I upravo to, da kažemo, od jedne opšte, da kažemo, svesti zavisi. Vidite da je to došlo dotle da su to momci koji
izbrisane su granice, ne postoji provincija, ne postoji više, da kažemo, nije kad padne sneg, pa zaverni putevi, oni imaju svoje kanale u radu i nema više nikoga ko je tu, da kažemo, u nekom smislu hendikepiran, može da se upusti. Ali generalno, znači, IT je jedna industrija koja ima, da kažemo, misiju, viziju i svrhu pozitivnu. Radi se o tome da kad god, da kažemo, tako nešto postoji, tu je, da kažemo, i izazov za kriminal. Je li tako? Ono što je zanimljivo i odnosno istina jedina, to je da zaista jedan sistemski, opšte, društveni, širi rad na, da kažemo, upravo ukazivanju nekakvih rizika, opasnosti. Radi se o tome, recimo, ja sam juče uspeo da čujem čak i od nekih koji nisu iz IT-a, a možda je to i zbog ovako nekakvog senzacionalističkog načina izveštavanja o svemu tome. Eto, i mi imamo hakere koji mogu da stanu u red sa nekim, znate već kada, da, čemu su oprečni, ili koji mislim. Carevi, ili razumete, neću da koristim taj. A znate da se posebno komentarisalo? Da su imali dvojku u školi iz informatike? Da. Naravno, kad se odmota, onda je to, da kažemo, sve mnogo jasnije. I prosto, moje mišljenje, pošto je to Nemanja već pomenuo, da je to zaista jedna ozbiljna organizacija koja stoji iza toga, oni su imali sigurno neke minorne sporedne usluge, uloge. Što već, mislim, sama činjenica da su uhapšeni govori o tome dovoljno. Ali oni nisu, to treba da napomenemo, da nisu oni jedini koji su uhapšeni. Naravno. Uhapšeni su mnogi akteri ovog događaja širom sveta. Lokacije su poznate takođe. Oboren je sajt. Jeste zapaljena oprema, jeste sve to istina. I mnogo, između ostalog, došlo se do spiska korisnika koji su koristili te usluge za zloupotrebe na internetu, tako da će oni verovatno biti, koliko sam ja čitao, gonjeni dalje. Ali suština iza toga jeste da oni, pitanje da li on jedini način da možete se odbraniti od toga ako želite, ako imate ono razvijenu etiku u toj čitavoj priči, jeste znanjem da možete da prepoznate kakav tip poslovi obavljate i za koji servis. U ovom slučaju, na osnovu onoga što je kasnije pratilo to izveštavanje, jeste da su oni donekle ipak bili svesni kakav servis je u pitanju iza toga. Da li je to dovoljno, da li su ipak mladi ljudi, da li su oni bili dovoljno upućeni u to kakvu štetu oni stvarno nanose svojim radom, to je sad pitanje. U IT-u je to osnovni problem. Vi ste poprilično odeljeni, tehnološki ste odeljeni od posledica vašeg ponašanja. To je problem. Vi ne vidite direktno posledice kako ste štetu naneli nekom. Vi dobijete neki zadatak, taj zadatak rešavate, obavljate taj posao. Absolutno. A koji je to mali segment nekog velikog posla, to nisu svesni. Čak i da znate segment. Stvari u tome, vi imate neki servis koji pravi štetu nekom. Vi tu štetu direktno ne vidite. To je suština. Vi ne vidite posledice vaših postupaka. To je osnovni problem. Tehnologija vam omogućava da se odelite, da ne vidite te posledice i samim tim ta etika malo bledi. To je osnovni problem. Ovo je još karakteristično, čitav ovaj slučaj i po tome, vi ste sami na početku rekli koliko je nacionalnih institucija koje se time bave, da li su agencije ili policija, uključeno u ovaj, da kažemo, slučaj, incident. To upravo govori o tome koliko je, da kažemo, postoji svest i koja je opasnost ovakvih, zaista, da kažemo, akcija i organizacija. Jer razumete šta se desilo? Desilo se da je neko pod jednom legalnom maskom napravio portal, napravio oglasnu ploču gde možete za relativno mali novac da naručite kriminal. Kaže ovako, 136.000 registrovanih korisnika i više od 4 miliona napada izvedenih do aprila ove godine na razne internet domene širok sveta. Kaže, to su bili orkestrirani napadi, ciljali su na banke, državne institucije, policijske snage i tako dalje i tako dalje. Ozbiljan, visokotehnološki kriminal. O tome treba razmišljati generalno, taj ceo taj cyber kriminal koji je u razvoju, to je trenutno, kažem, najunosnija grana biznisa, kriminala u stvari, on je trenutno veći od narkomafije, što se tiče zarade u tom polju i razvija se nevjerojatnom brzinom. Pitanje je u tome da li ljudi koji se sada bave time da to spreče,
su u stanju da tako nešto urade. To je rat koji traje, koji, nažalost, dobra strana trenutno gubi. Ali ova istraga je trajala, počela je u oktobru 2017. godine. Da, i znači nije se preko noći sve desilo, od prva hapšena jesu se desile ovde u Srbiji i to ova dva momka tako krenula, a onda nadalje. Vidite da je organizacija kompleksna i distribuirana. Oni su zaista trebali da sklope sve kockice tog pazla, pa da onda krenu u akciju, a ne da eventualno pohapse, što kažu, izvršioce puke, a da čitava organizacija sve to preživi. Kako vi kao stručnjaci koji imate dugogodišnje radno iskustvo, kakav savjet možete dati mladim ljudima da koji su željni novih iskustava, posla, pa ne znam, neće se zaposliti u vašoj kompaniji, nego će poželjeti da nešto rade ovako putem interneta. Kako oni da, koliko mogu oni zaista se upute u rad neke firme, nekog sajta koji im nudi posao? Obzirom na vreme, vremenski period u kome živimo i na nekakvu budućnost, njih ta briga, odnosno neće mimo ići u životu. Oni će biti ili na strani korisnika zainteresovanog za odgovarajuće efekte ili će biti, evo vidim, ima i oni koji su na strani loših momaka, tako da prosto ne možemo da se pravimo slepi i da tome ne posvetimo, što kažu, neku pažnju i da nešto i lično ne poradimo u smislu, da kažemo, obrazovanja, upućivanja. Ali pomenuo sam da je, da kažemo, jedan sistemski pristup mnogo važniji. Što kažu, pojedinačni efekti i rezultati su ipak pojedinačni. Što kažu, što kroz školstvo, što kroz, da kažemo, konačno izveštavanje medija. Ja upravo o tome i pomenuo sam neki senzacionalistički pristup. Ili, da kažemo, umjesto, recimo, nečega što je jasna odrednica. To je kriminal. Da li je, da kažemo, u tome što je kriminal ima dovoljno, da kažemo, potencijala da sada pravimo zanimljive medijske priče? Da, ima smisla, zato sam ja i rekao da je svaka prilika dobra prilika. Da se ovome govori. Jeste, ali definitivno mi sada imamo, ne samo zahvaljujući tome što je i država prepoznala neke aspekte te IT industrije, ona je prosto, da kažemo, upućena da sve moguće napore uloži u to. Jer o čemu se ovde radi? Značajna sredstva se investiraju i ulažu u nešto što je potencijalna dobrobit korišćenja te industrije. Ove štete o kojima Nemanja priča, naravno, šta sad baš mi nešto se ne budi nas noću ako to nastrada neka banka u Engleskoj ili u Hong Kongu. Ili radi se o tome da je ovo spušteno na taj nivo dostupnosti, da 136.000 korisnika, i oni su kriminalci, hoću da kažem, oni su naručivali da nečemu što je, tako reći, legalni medijum, kriminal. Oni su, da kažemo, prosto ona karika bez koja ovo sve ne bi moglo da se desi. Možete sad zamisliti, znači, mi pričamo o onima koji su načelno ofanzivni. Postoji i ona defanzivna strana, a to je strana zaštite. Možete misliti koji se napori, koja se sredstva i koji se resursi ulažu upravo u to, da kažemo, u zaštitu tih dobara, elektronskih dobara i, znači, servisa. Tako da to je nešto što moramo prosto da uvažimo i da budemo malo šire svesni. To nije samo tehničko pitanje. Definitivno to nije samo. Ali mi smo ponosni na naše stručnjake, na naše mlade, pametne ljude, pa onda kažemo da ne idu na stranstvo, nek ostanu kod nas, ili ako odu da se školuju, nek se vrate sa tim novim znanjem ovde. I onda se komentarisali, videli ste i vi na forumima, i ovi mladi ljudi koji smo svi doživjeli kao velike stručnjake, pa eto kako su u školi imali dvojko, u stvari su postali genijalci, a genijalci uradiše šta uradiše. Kako vi sve to komentarišete? Pa znate kako, ono što je osnovna stvar, kod nas je uvežen taj termin haker. Mislim, to je sada, nekada davno je to bilo slično kao neko viteško zanimanje. To su bili ljudi koji su bili najbolji u svom poslu i koristili su to
tada iza toga nije postojala ta novčana nadoknada, kako bi rekao. To je bio posao, da, ja ću srušiti neki sistem da bi pokazao da mogu, da pokažem svoje znanje. To je bila ideja da se iza toga nije postojala neka novčana nadoknada. Jednostavno, najpoznatiji hakeri starog vremena, pred 20, već 30 godina, su bili ljudi koji su rušili sisteme čisto da pokažu da mogu, da su ti sistemi nisu dovoljno dobri da njih zadrže. Nažalost, to vreme je davno prošlo. Haker, to je sada sajber kriminalac. To, mislim, takve stvari moraju da se znaju. Znači, sada više je jako bitan i u osnovi priči i sam motiv. A isto tako i bitno da se za hakere starog vremena i te ljude koji su postali legendarni u tom svetu, vezivalo visok nivo znanja. To sad ne mora da znači da je neko ko je sada haker ili sajber kriminalac. To nam objasnite. Nama laicima koji znamo koristimo telefon i malo laptop, sve što tako zvuči, nama to deluje, su to sve genijalci. Pazite, vi sada na internetu imate dostupne stvari. Prvo, mislim, internet nije samo na internet koji mi vidimo, nego postoji drugi deo interneta koji nije indeksiran, znači ne možemo ga dobiti kroz brauzere koji u stvari koristimo da pretražujemo taj isti internet. Postoji određeni deo interneta koji je mnogo veći, do 5000 puta veći od onoga što mi stvarno vidimo. Naziva se Deep Web, Dark Web, kako ga ko naziva. Gde su dostupne alati koje jednostavno za jako mali iznos novca možete da dođete u posjed njih i da njih koristite da pravite štetu u tom cyber svetu. Ono što ja kažem, što je osnovna stvar, ne treba romantizovati više ovu priču, jer sadašnji motiv većine ljudi koji se bave tim je isključivo novac. Kada govorimo o novcu, mi govorimo o biznisu. Znači, jednostavno sada tu više, da li imate etiku u poslu ili nemate, to je sada vaša lična odluka. Ali kažem, nisu, ja kažem, za ova dva momka trenutno nema dovoljno informacije, sad kažem koja je njihova, niti se zna šta su oni zarađivali, kako su radili, kako su... Da li su s namerom, da li su znali... Ono što je suština, oni su izvršili kriminalno delo. Mislim, optuženi su da su izvršili, nemam kažem da su izvršili. Mi ne možemo da sudimo tako. Ne želimo da sudimo u ovom trenutku. Ali suština je iza toga, ako jesu to uradili, oni su bili deo kriminalne organizacije koja je radila, ona to nije radila, napadala sajtove iz ubeđenja, iz ovoga, iz ovoga. Ne, jednostavno, ja vam platim i napravite štetu nekom. Kraj priče. Mislim, to je osnova. Morate da vidite ono motiv koji u stvari vas vodite ljude na akciju. Ako je to novac, onda tu nema nekog romantizma, nema toga onoga što je nekada bilo. Jasno, ali kad neko... Mi, kažem, uvriježen u našem narodu, a kažem i u svetu, jeste haker, to je neko ko je... Eto, mislim, ono, kažem, postoji deo rodbine koja mene naziva haker, iako ja to nisam, mislim, jednostavno. Zato što se bavim računarima. Oni hoće da vam daju kompliment, pa da, da, to je tako, zato što kao, to je onaj mali što zna na kompjuteru. Ono što je mnogo pametan, što sve zna jako i stručan. Evo, za apel na rodbinu, nemojte ga zvati haker. A kažem, druga stvar je, stvarno ljudi, ono što, mislim, svi mi treba da radimo na tome, da država već radi, IT kompanije rade, ali našeg opseg je takav, da se jedne strane edukuje mlade ljude koji ulaze u tu priču, ulaze u IT, zato što je IT trenutna industrija koja im daje najveću mogućnost da se razvijaju, rade ovde, rade napolju, granice su izbrisane, baš to što ste pričali. A druga stvar je, isto bi napomenuo, uzeo bih kratko samo vremena, da svi su mi korisnici tog IT-a, svaki dan. Ono na čemu pomišljamo treba raditi, to je pomišljamo najbolji način da se ljudi odbrane od ovakve stvari, je podizanje svesti samih korisnika. Korisnika svakodnevnih tih servisa. Vi imate sada, svako od nas ima 3 do 4, 5 uređaja koji su svakodnevno, u svakom trenutku vezani na internet. A mi o toj tehnologiji jako malo znamo. Evo, da vam postavim svakodnevna pitanja, pošto imamo još malo vremena. Baš ovo što kažete, svakodnevno smo korisnici interneta, da li znamo kakve opasnosti vrebaju? Da li je potpuno treba da budemo opušteni ako delimo neke fotografije sa letovanja, sa članovima porodice, ako pišemo neke svoje misli, šta nas muči, ako kritikujemo raznorazne političke, društveno-ekonomske situacije? Da, ja vas pitam, šta mislite, ali treba budete bez? Ja vas pitam, vi ste stručnjaci, ja sam novine. Znači, sigurno da ne. Stvar je u tome što vi koristite servis koji kao takav, on vama da neki uslove korišćenja i postoje određene informacije koje vi delite potpuno bezbrižno, ali tako? Mislim, to su personalne. Te informacije su, na primjer, osnovna ulazna tačka bilo kog sajber kriminalca u život korisnika. To se naziva social engineering, gde on bukvalno na osnovu podataka, seta podataka koji je dostupan na internetu o vama, bukvalno izgradi vaš digitalni identitet i prema tome se odnosi. Znači, te informacije mogu da koriste sajber kriminalci, te informacije, među osnovu, koriste kompanije koje na osnovu toga vama plasiraju određene proizvode, prate mišljenja cele populacije i tako stvari.
Znači, ono što je osnovna stvar, vi kada podelite bilo kakav podatak na internetu, on više nije samo vaš. Ni za uvijek je tamo. Znači, apelujem na korisnike da sve korisnike, a to su svi ljudi koji trenutno nas gledaju, da se malo više edukuju, a apelujem i na medije, na državu, da edukujemo na neki način korisnike da su svesni opasnosti kada dele svoje personalne informacije. Jer oni to potpuno, vi dobrovoljno to radite. Znači, niko vas ne treba... Da, želimo se pohvalimo šta smo pojeli, gde smo bili, ili tako? Ali to znači da neko zna vaše navike, zna vaše kretanje, ali tako, vi dođete, ja sam danas pojao ovo u ovom i ovom restoranu. U tom trenutku neko zna da ste vi van kuće, da ste ovde, da ste ovde. Jer tako, potpuno se može da kretanje. Ali mi to svi doživljamo da je to bezazleno, da je to znak zabave, a onda se uplašimo kada imamo problem. Mi to doživljamo kao, to je potpuno ljudski, neće nama da se desi. Ja vozim motor i doživljam to, neću ja pasiti. Evo, jutro smo baš pričali o tome. Bukvalno isto priča. Znači, krajnje jednostavno, ja potpuno svesno prihvatam rizik za tako nešto. Isto tako, svaki korisnik prihvata svesno taj rizik izlaganja svojih informacija na internetu i one jednostavno postaju dostupne. To je o tome da taj tehnički, tehnološki skok se desio zaista u tom IT-u u velikoj meri. I ove drugi aspekti, socijalni, oni prosto ili niko nije ulagao u to. Društva nisu dovoljno ulagali, nisu prepoznali opasnosti. Mi danas imamo, da kažemo, te kategorije gde vi čak provider, Facebook, prizna da zloupotrebljava vaše podatke. I sad ja ne znam šta je dalje dilema. Nema dileme. Čak i neko koji od toga živi na kraju prizna da to baš... Ali da vas pitam, koliko se kod nas, mislim, svi na svetu rade ovo o čemu pričamo, slikaju letovanja, decu, partnere, mesta koja posećuju, ali sećamo se nekih primjera iz Amerike gde su roditelji koji su naši državljani bili odgovarali na sudu za to što su fotografije svoje dece, ne potpuno nage, nego kako mi to, već kod nas u Srbiji je to najnormalnija stvar, kod njih nije i onda su oni bili, mislim, da, odgovarali su pred sudom. Da, zato što, kažem, osnovna stvar je to. Vi ste podelili nešto što je vama potpuno normalna fotografija. Ranije ta fotografija, imam ja te fotografije kad sam bio mali. I ona stoji u albumu kod mojih roditelja i ako želite da je vidite, morate da dođete... I pokazuje tvojim prijateljima najnormalnije. Ali morate da dođete da otvorite taj album. Ali sad u ovom trenutku to baš i nije tako. Ja sad slikam tu sliku, ali tako i postavim na internet i ona... Stvarno postoje javno dostupno. Koliko god ja sad zategu moj Facebook nalog, ne dozvolio samo prijatelja. Svako može da fotografiše tu. U trenutku, mogućnost za zloupotrebu te fotografije je daleko veća. I zakonodavstva nekih zemalja su to prepoznala i reagovala na to i zato je to u nekom slučaju neko odgovara. Imamo gledateljku na vezi, a da čujemo i vaše pitanje. Dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav Irina vama i vašim gostima. Imam jedno pitanje koje možda nije direktno vezano. Ma sva pitanja su dozvoljene, izvolite. Za hakerisanje, ali me interese. Ako se neka netačna vest objavi u novinama, pa to se obeleži na Google, odnosno internetu, jer ja se mnogo ne razumem u to. Da li i koji je način da se ta netačna vest obriše? Obriši. Postoji li takva neka... Dobro, ali imate konkretan primer zbog čega nas ovo pitate, mada razumijem. Evo, konkretan primer, osoba je unapred karakterisana kao privredni kriminalac i tako dalje. Dobro. I novine su to objavile, međutim, niti je došlo do suđenja, sud je potvrdio da nema kriminalnog dela i tako dalje i tako dalje. Mi smo pre pola sata sa advokatom Milicom Mitrović baš pričali o šteti. U redu, redu. Ali može da se... Jer mene ono što zanima, to je, kako su mi rekli, ko se nešto malo razume, da to ostaje trajno. I ja mislim, ali pitaćemo stručnjake. A mogu takve, recimo, takva informacija koja je netačna, koja nije validna, da možda smeta nekim potomcima te osobe... Tako je, da. I poremeti neke porodične odnose i sve jasno. O tome da ne pričam, mislim... Potpuno vas razumem, evo sad ćemo pitamo stručnjake, hvala što ste se javili. Dakle, kako neka vest koja nije istina i koja se i dokaže, na primjer, nije istina, pre pola sata nam se javljao gospodin
koji je bio 7 meseci u pritvoru optužen za pedofiliju, pa je na kraju oslobođen i priznali su već kako je sve to izgledalo. Ali ako to dođe do novina, je li to trajno ostaje na Google? Pa pazite, sam sadržaj Google pretraga se updateuje stalno. Znači, ovde je problem, očigledno sad kažem, morali bi da vidimo slučaj, ali suština je u tome što su taj materijal koji je zakačen na TV portale gde god je distribuiran, a jako brzo se distribuira, on ostaje tamo zato što neko bi sad trebao da ode i te materijale naravno skloni i zakači demant. Ili ono što tu je osnova problema jeste taj senzacionalizam, pošto ti i sad internet mediji nisu u potpunosti kontrolisani. Ostaje taj senzacionalizam da vi u startu odmah poželite da što pre izbacite takvu vesti. Niko kasnije se ne vrati te vesti, na neki način klasifikuje, skloni, radi neki post istraživanje. Šta je s tom vesti bilo? One, te su vesti vjerojatno zakačene, ti članci su tu tamo. Či suština je da bi sada bilo potrebno da ta osoba koja je oštećena... Bojim se da trajno ostaje i da ne postoji ni formalni okvir, ni bilo koji drugi okvir koji bi bilo kako omogućio da se to, da kažemo, nekim mehanizmima. Bilo je raznih primjera gde se pojavi fotografija neke osobe koja možda liči na neku drugu osobu koja, na primjer, igra u porno filmu. Onda se ta osoba karakteriše ozbiljno, vam kažem, kao da je ona bila akter te priče i to ona samo može da ide od usta do usta i da priča. Ona ima dokaz da to nije ona, ali to postoji na Google-u i sad tamo neko u Australiji ili ne znam gde ne zna. Pa to vam isto suština, ranije vam je tako bilo. Kad se nešto desi, neka pogrešna vest u novinama, uzmemo primjer tako, ona ide na naslovnu stranu, a demant ide na 7. stranu u sitnim slojima. To je tako. Mislim, u ovom slučaju je samo problem što je ta distribucija sadržaja toliko velika da je nekontrolisana i jako teško povući nešto što postoji već na internetu. Ona postoji i metodi da vi kažete da obriši tako nešto sa internetu. Mnogo ste nam pomogli ovog jutra. Dakle, za početak da ne stavljamo danas fotografiju šta smo jeli i u kom restoranu, da se malo oslobodimo toga, da uživamo u životu onako jedan na jedan, da se gledamo u oči, družimo i ne moramo sve da delimo sa nekim pratiocima na društvenim mrežama. Malo i besmisleno. A i da proveravamo za koga radimo, na koji način, da ne bismo upadili u probleme kao i u momci. To je osnovno. Divan razgovor sa vama, hvala što ste bili gosti našeg jutarnjeg programa. Da vidimo kako nas vreme očekuje u toku dana, a onda mi je zadovoljstvo da ugostim i profesora doktora Zorana Milivojevića, psihoterapeuta. Pričamo malo o ovim prolećnim depresijama. Što se mene tiče, proleće najlepše godišnje doba, ali nekako te depresije idu uz proleće. Zašto je to tako, saznajemo u narednim minutima.